bili... Bože, u što sam ugazio? Ko zna, Milane. Ima to svačega. Dobroveče svima, pa ja bi se osvrnuo, okej, okay, to što je bilo između Baneta i Bore, u trenutku sam vidio negdje dobru namjeru sa Borine strane, onda kad je rekao da nema tog radija, ne bi te ni bilo. I onda mi je tu onako zvučalo u trenutku kao da je bio dvosmislen i da mu ga možda malo i podbo što se toga da, tiče. Da, je nebitan u a mislim normalno, da, je, da. Da, mislim da je i Bane tu negdje osjetio taj... Izvinite, samo jednu stvar da kažem. Ja znam da bi on i mnogi ljudi napolju voljeli da sam ja onaj stari koji se ovdje blamira i pravi sranja. A da, Milane, kažem ti, ja znam da bi on voleo kao i mnogi da ja pravim sranja kao prethodnih godina ovdje i da oni prave klipove napolju i da on likuje na tim što sam ja ovdje ili nesrećan ili pravim neke gluposti i to. Ja sam ponosno odlučio da ove sezone budem nebitan. Pa u mnogim situacijama gdje je meni bilo ovdje teško, znaš i sam, i u dvojici, u trojici, aha, on je bio neko, mislim, da, on je bio danas... neko koje iza leđa, kao bio tu uz mene, a iza leđa pravio fore, smejao se i tako to. I znam da bi ove sezone volio to da radi, ja sam izabrao ove sezone da budem ovdje, kao što on kaže, nebitan. I dokle god budem bitan, ovdje sam. Kad budem nebitan, gledaoci će me izbaciti napolje i to je to. A sam odlučio da ove sezone po prvi put izađem podignute glave, da se više ne blamiram, ne pravim sranja, imam osobu koju volim napolju i ne želim da se blamiram više i da pravim gluposti. Kad da oci odluče da sam nebitan, rado ću spakovati kofere, pozdravit se sa svima i tići. Okej, okay. Kariću, prije nego što daš uopšte komentar, samo jahna ti je pala na zemlju. Moram da primetim i gledalci su primetili da si uživao kada si jeo sa Majom. Baš ste onako uživali pošteno. Aha, kad smo uzeli, kad je Maja uzela pizzu, da. To sam htio da se osvrnem da je najveći blan možda te večeri bilo to što smo mi, eto, par nas koji smo uzimali od one devojke sa one tezge stvari koje su se sve tamo bile namirnice. Baš sam se zato javio, Milane, mislim da je to bio najveći blam cijele večeri. Tako da se to meri po tome koliko je ko uzeo, toliko se meri i blam. Tako da, eto. Dobro, ali svi su učestvovali, meni je jako žao da što su neki vođeni nekim svojim teorijama u glavi zavere koje, to su njihove lične, pa kao nisu došli. Pa verujte mi, ovo ovdje ne postoji niko ko može da ospori i sve se dešava slučajno. Znam ja, odlično. Tako da, eto, to je bilo slatko da je Maja uzela... Ko se plašio da će nekog s nekim da spoje, a kad se plašiš nečega, to... ti to upravo želiš. Da, eto, Maja uzela tu pizzu koju smo zajedno pojeli. Da. Tako da, kako je slažem bilo? Se. Kako je bilo? Pa, hladna pizza, Milan. A vrela Maja? Dobro, Maja je bila onako u akciji. Maja uvijek vrela. Tako da, što se toga tiče, da, jeste bilo to. To je za mene bio najveći blam. Tako da, eto, što smo stali ja i Maja iza one sprave, da tako nazovem, tako da eto. Je li tebe neko iznervirao od članova žirija? Ne, iskreno, baš su me pozitivno iznenadili, čak i oni sa kojima nisam dobar su me ispoštovali. Pa s Arminom nisam dobar. Tako da su me baš onako ispoštovali, javila mi se onako lepo i iskreno nisam očekivao da će to tako biti. Ermina ispala najveća gospođa, iskreno. Jeste, eto, ja sam i rekao, ja sam očekivao da će biti malo... Bez obzira u kakvim sam i odnosu, jako mi se svidio njen gest što je svojim prijateljima donela ovdje poklone. Ona je od uvijek imala te manire. Imala je te manire, tako da, što se toga tiče, svaka čast. Inače, tih blamova još mislim da nije bilo za mene najveći blam to što smo uzimali mi od one devojke koja mislim da i dan danas ima traume od mene, Dalile i Dejana, ajde da ne izuzmem sebe u tome jer sam ja učestvovao, tako da... Okej, okay. Ajde čujemo i Mateju. A prije što čujem Mateju, samo da poželim dobrodošlicu Aleksandri. Izvini, molim te, zaboravio sam. Ja sam navikao da si ti tu. Da. Pa sad ceo dan te već pratim i tebe i cara. Pa već sam totalno pomislio da si ti tu od početka. Pa da. Jako si lepa. Hvala. Svi pričaju o tvojoj lepoti, da znaš samo. Hvala. Mateja. Dobro večer, Milane, dobro večer svim gledacima. Pa ja nisam imao problem ni sa kim iz žirija, niti sa izazovizijom. Stvarno je prošlo super. Dobro smo i prošli, Jana i ja, po pet soma i tako dalje. Ali htio bih da prokomentarišem ovo što se tiče Baneta i Bore. Bio sam svedok tu kad su se nešto raspravljali u pubu Mića i on. Iskreno, kad Bane... Kad Bane odlazio pa Mića, pa gledam ja sve to. Da, Mića pet puta ode pa se vrati, gledam. Ima nešto da kaže. Da. Da, spavaju Dejan i Dalila i Maja. Ja sam u toj situaciji tiše bio na Mićinoj strani u smislu da je Bane tu dosta iskusniji kada je odnos njegov i Borin u pitanju, jer Bora uvek
natrči nekako, kaže sve što misli. Ne može da izdrži. Oni se, to je moj utisak, još od treće sezone gde sam bio svedok, da se njih dvojica, neka energija se hoće da se njih dvojica ne podnose. Da je njih vezivao radio, da je njih ti nastupi napolju, šta su oni to radili, ovo ono. Tako da, jednostavno, energija među njima je nikakva, osjeti se da se uvijek ne vole. Uvijek je bila ta svađa, ali je, njih dvojica, ali je Bane, ko je bitniji? Da, ali je Bane uvijek bio tu iskusniji da ćuti, da pusti, da Bora pokaže da njega ne voli. Bane tu kaže, ja njega, nemam ništa protiv njega, mene on ne zanima, ja sam tu. Nekako ne iskazuje to što misli. Donekle, itekako mislim da ne misli ni on dobro o Bori, ali ovaj, ne znam. Zbunio sam se. Izvini, Krle. Da, sad stavi ruku na leđa, šaljem Dalilu. Da, teo sam nešto da kažem, ali sam zaboravio. Bora je tu jako loš ispada u nekim situacijama prema Banetu. U mnogim situacijama smo videli u trojci, na primjer, kada govori ono... Ja mislim, Bora sa tebe dosluša da ti već tri ribe muve bivše namjerno na Instagramu. Da, kada je govorio ono da ga je sramota da ga povezuju uopšte sa Banetom. Da, to sam teo da kažem. Da ga je sramota uopšte da ga povezuju sa njim, da se dovodi u isti kontekst sa njim. Koga je sramota? Da neće da nastupa. Kad je rekao da može da upada u razne probleme zbog Baneta na polju, da je Bane, ne znam, ti kakav blam i tako dalje, da on neće probleme s tim, da se on od njega ograđuje, isključuje to prijateljstvo i prekinuo. Dobro, treba je da pozdraviš da se Bane promijenio ove godine. Da, pa jeste, naravno da je treba, to svakako. Ali, shodno tome, ne može Bane da ima dobro mišljenje o njemu. Ne može. Ali je Bora, Milane, Bora je čak u jednom trenutku rekao, kaže, kako je taličan onaj Bane, kakve teme ima za radio. Kakve su ga teme usrele, kaže... To je moje mišljenje, Bane, shodno tome... Kako ima tema da bude dovedeš Dejana Dalilu i Cara i to ti tema? Da, vi sad, Milane, šta je stvar, što... Ja sam baš pričao sa Mikijem na početku zadruge i on je rekao kao, šta ćemo ako se desi da uđe Bora i ovo i ono. Ja sam rekao, on kad bi ušao i da mi iskreno kaže, izvini za sve što je bilo, što sam ti to izgovorio, da mi iskreno pruži ruku, ja bi njemu oprostio, ne bi bilo kao pre. Dobro, ali to ne bi zavisilo od toga, ne bi zavisilo ko će voditi radio. Ne, sačka, Milane, što ja sam pokazao ovdje u svojim ludilima da meni radio ni zanimao, nisam išao ni da vodim emisiju u Zadruzi 2 kad sam imao svoja ludila. Ne, nego ti kažem da meni to nije prvenstveno najbitnija stvar, ovo je kao radio, što se mene tiče, ne moram ni da ga vodim. Znači, nisam ja nekako se tu gura. Sad sam teo da ti kažem da... To je bilo na početku Zadruge 5 i onda kad je Bora došao u žiri i kad je tako rekao, eto, krivo mi je zbog svega ovo ono, ja sam stvarno mislio da se pokajao i da mu je stvarno krivo života mi, da bi kasnije nekim komentarima pokazao da nema veze sa tim iskrenim nekim izvinjenjem ili pomirenjem ili bilo čim. Tako da posle ovoga tek nemam razloga da... Ono, se mirim ili bilo što, ima je tu, ne zanima. To za Ivanu isto, seća se da je Bora nešto tu bio, motao se okrenje i tako dalje, ali jednu stvar sam htio da napomenem, da je činjenica da koliko god se njih dvojica negotivili, po mom mišljenju su super funkcionisali kao tandem što se tih stvari tiče, kada je interes u pitanju. Kada je interes u pitanju. I odatle se stvorila ta njihova netrpeljivost. Ok, ajde da se vratimo, hvala. To je što se tiče izazovizije. Imao bi ja tu što da pričamo, neću da gubim veče na to. Mene zanima današnja podela budžeta Lepog Miće, pre nego što je bacio novac, Marko je bio u WC-u, nažalost, nije mogao da vidi, ali bacio je novac Mića, vođen time da ga...